Idemo! Nastavljamo ovaj vikend na K1 televiziji. Dobar dan, dobrodošli. Nadam se da ste lepo raspoloženi. Danas je tema koju ja obožavam. Nadam se da ćete uživati. Ovako, koliko puta u životu, naročito mi žene u godinama malo starije, jel, koje već imaju svoju decu, koja kreću da žive neke druge živote, koliko puta ste u životu izgovorili u moje vreme, ja kad sam bila u tvojim godinama, onda ono vreme je bilo 100 puta bolje. Jesi izgovarali te rečenice? Mnogo puta, naravno, logično. Ja sam mislila kad sam bila devojčica i kad sam odrastala, kad sam bila tinejdžerka, da nikad to neću izgovoriti, da to samo ove mame, ove grozna ova bića koja se zovu mame, da samo one to izgovaraju u želji da nam objasne kako smo niš koristi, kako smo ono nesposobne za život. I onda kada sam to čula od sebe i svojih usta da izlazi nekoliko stotina puta, shvatila sam da je mama ipak mama i da taj generacijski jaz postoji bez obzira na to koliko ste savremeni, koliko ste updateovani, koliko pratite ove nove tendencije tehnološke, kako god. Moja čerka konkretno za mene kaže da sam vrlo otvorena i vrlo savremena mama. Međutim, vrlo često kada joj nešto kažem, ona kaže kao babu da čujem. Evo, baka Rosa isto tako kao ti sada. Ja si mislim i jao, tako ćeš i ti jedno. Ja kažem, ne brini, tako ćeš ti jednog dana svom detetu isto da govoriš. Danas pričamo o generacijskom jazu. Danas pričamo o tome kako prevazići generacijski jaz obzirom na to da imamo decu, obzirom na to da neke javne ličnosti se obraćaju svojoj generaciji, ali treba i da se obrate nekim mlađim ljudima. Kako im se obraćati? Danas pričamo o tome koliko puta smo izgovorili u moje vreme je bilo 100 puta bolje. Moj prvi današnji gost pripada generaciji Z. Ne znam da li znate da postoji, da su nas podelili u generaciju X, Y i Z. Generacija koja je rođena posle 2000. godine ili tu oko 2000. naziva se generacijom Z. To su ovi klinci koji ovako idu po ulici buljeći u telefon, koji sve što rade, rade ovako, ovako. Ja često imam transfer blama kada ih vidim na ulici, moram da priznam. Ali to su takođe i klinci koji su vrlo rano naučili da sve što rade, kako da snime, kako da objave na socijalnim mrežama i kako od toga da naprave pare. Meni je dugo trebalo da to naučim bez obzira na to što sam na socijalnim mrežama. Ovoj prvi današnji gost je jedan od pripadnika generacije Z. Jedan fantastičan klinac, da ne kažem, pa klinac je. Mislim, mogla sam ga roditi 2 puta. Bio je moj učenik, dolazio malo da mu pomažem oko nastupa na Beoviziji. Moj prvi današnji gost je Andrija Jo, ili ti Andrija Jović. Jedan veliki aplauz za njega. Jao, što si lepo! Ćao, lepoto moja. Ćao. Koliko imaš godina, sunce moje? 23. Da, ja čak nisam toliko mlad. Generacija Z. Da. Kako to misliš da si mlad? Pa ne znam, ima i mlađe generacije gde ja se osjećam i kažem, evo moje vreme je... Ili izgovaraš to? Bravo, sedi, molim te. Opa! Dobro, koliko su ti puta mama i tata rekli, slušaj ti, u moje vreme je bilo ta... Ja si se ježio uvek na to. 100 puta. 100 puta. I rođena sestra i svi. Izađem na ulicu, u prodavnicu, e, u moje vreme. Dobro. A sad već ti kažeš da izgovaraš tu rečenicu. Da. Pa evo, već sad imam, mislim, od tetke, braći i sestre koji idu u srednju školu. Ja kažem, e, kad sam ja išao u srednju školu. To je druga priča bila. Dobro. Inače, osim toga što... Ja se sećam kada sam te prvi put primetila. Rekla sam ti to na socijalnim mrežama. Ćerka mi je pokazala neke tvoje klipove, imao si dugačku kosicu ovako do ovde. Koliko si imao godina tada? Pa ja sam krenuo sa 16 ili 17. Zašto si počeo da snimaš za TikTok i za... U stvari, tad nije postojao TikTok. Da, tad si snimao za YouTube prvo, je li tako? Jeste, da, YouTube. Pa iskreno ne znam, nisam znao šta ću sa životom, bilo mi je dosadno. Srednja škola, ono, kao interesantno Leskovac, grad gde ne možeš ništa, bukvalno. Ne možeš nikako da dođeš. Uzeš koliko ima muzičara iz Leskovaca. Ali dobro, u tom smislu da, ali evo ja sam volio da se bavim glumom. U Leskovcu nije bilo ništa što ima veze sa glumom. Nikakva ni sekcija, ni škola glume. I video sam neke youtubere strane krenuli da snimuju. Ja bih uzmano, pa ja mogu da glumim tamo neke skečeve, da se zezam. I sve to sam radio samo zato što sam voleo to. Ne zato što ono što si ti pomenula da... Od toga mislio si da možda zaradiš nešto. Ne, ni na kraj pameti bilo, nego samo mi je zabava bio glavni cilj.
A evo, tu sam desan, trenutno živim od toga, tako da... E, vidite, to je Z generacija kojoj je zabava bila glavni cilj i uglavnom im je zabava glavni cilj, a onda dođemo do toga, do tog glavnog cilja naprave sebi posao. Da. Pored toga što si... Da. Pored toga što si YouTuber, sad si manje si YouTuber, više si influencer na Instagramu i na TikToku, je li tako? Da, da, da. Pa sad sam ono malo presto, ali vratit ću se polako. Ne znam, jel ti, nisam video, i ti si malo pauzirala na YouTube. Pa ne mogu, brate, pričam ovde dva put nedeljno, jesi normalan. Čovječe, ne znam više šta ću i gde ću. Inače, možda se gledajući pitaju, ja tebi ne persiram, mi smo bliski. Ne treba, to je moje dete. Zapravo, nemoj da mi persiraš. Sa kojom generacijom ti je teže da se složiš, odnosno da uđeš u komunikaciju sa ovim starim gospođama, predstavnicima X generacije, to smo mi, boomeri takozvani, zovu nas boomeri zato što je tad se desio baby boom, naš hipi generacija ludilo, tehnološka seksualna slobode ludila, ili ti je teže da stupiš u komunikaciju i da ostvariš ozbiljnu komunikaciju sa takozvanom Y, odnosno sa ovim milenijalcima. Oni su mlađi, je li tako? Oni su mlađi od tebe, oni su recimo od 95. do 2000. do 2001. godišta. Pa ja iskreno, meni je iskreno lakše sa X generacijom. Znači, pa da, sa mnom nisi imao problem. E, ali čekaj, da, inače čuo sam nešto iza scene, kad si ti rekla kao da generacija Z ide ovako i stalno je ovako, ja se baš ne slažem sa tim. Mislim da X generacija je sad tu i tu. Da, imam brojne drugarice kojima sam u fazonu, hoćeš da ostaviš taj telefon i da počneš sa mnom da pričaš? Čak je neprijatnije kad vidim nekoga starijeg da ne izmušta telefon. Ma nemoja, zašto? Pa ovako, mlađe generacije možeš da kažeš, a dobro, mladi se, ajde, ali onda kad negde u restoranu vidimo ozbiljne ljude koji su u fazonu kao ovako i ne ostali, i kao, onda vidiš neku stariju gospodinu, kao, naš, razumeš? Malo ti je čudno, iskreno. Evo, to je ta tolerancija Z generacije prema svemu što je drugačije i što je matoro. Nije okej je, nego samo, ja nemam ništa protiv, meni je to čak i zabavno i neću da odem sljedećeg gosta, ali baš smo pričali u backstage-u kako je meni fenomenalno što neko ko se bavi tako ozbiljnim poslom i uspeo da se približi mlađoj generaciji na način na koji se približio. Neću odavati. Tako da mi je to fenomenalno. Samo ne volim kad neko kaže kao samo mladi gledaju telefone, samo mladi su... A objektivno u većem broju klinci. Naravno, mislim, dobro, objektivno, da. Kad pogledaš na ulici kako se klinci ponašaju, svako ili drži telefon gledajući njega ili sluša muziku, ili se snima, ili se nekim priča na videokolu i tako dalje. Ja kad sam bila tvojih godina, evo, izgovorila sam to, nije bilo ni nezamislivo je bilo gledati nekoga i pričati u istom trenutku. Mi smo imali pagere, ti vjerojatno ne znaš ni šta je to. Ne. E, to ti je jedna ovako napravica koju držiš ovako negde, koja zavibrira ili se čuje, isto bip bip, a mora da se pozove centrala i da se ostavi poruka. Kažeš, pager broj 9522, imam poruku, dođi na šišanje u 10 sati. Sad nije postojalo slovo š, nego se pisalo s, s, i, s, s, a nje, dođi na sisanje. I tako smo se mi, recimo, to su bili prvi prankovi, ali mogli smo da budemo nedostupni. Ono što je tvoja generacija doživela, to je jedan tehnološki, kako bih rekla, ne mogu reći procvat. Ne mislim čak da vam je tehnologija toliko ni pomogla koliko vas je stavila u položaj roba koji non stop mora da drži telefon. Što kaže jedna moja drugarica, kaže, mom detetu je telefon produžena ruka. Kaže, to se ne odvaja nikad, to ne može da ispadne uopšte. Kaže, ne zna kako ona to uspeva. Ali vidiš, ja često znam da kažem da ja možda nisam dovoljno kompetentan da pričam zato što je meni telefon posao. Ali postao ti je posao zato što si shvatio njegove prednosti. Jeste, ali sad ne mogu da se ograničavam jer dok sam na telefonu ja radim. Pa ja ne osjećam tu neku grižu savesti. Ja gubim vreme jer radim dok sam na telefonu. Dok verujem da mnogi gube vreme na telefonima i tako su opčinjeni i nemaju šta da rade, nego samo listaju i tako im prolazi život. A zato što ima takvi kao što ste ti, pa vas gledaju, ne razumem. Kako to mi je, od čega bi ti živao da nema tih? I kao što si ti, Goco, isto. Ja? Mene gledaju samo ove gospođetine, mene ne gledaju ti klinci. I oni sede pored televizora i... Da, da, da. E, vidiš, postoji ta neka predrasuda o tome da klinci tvojih godina nemaju, nikada ne gledaju. Jel gledaš televiziju? Ikada? Nemam TV u kući. Evo ga. To je to! To je to. Ali pogledaš na YouTube-u kad nešto... Na YouTube-u, da. Gledao sam sve emisije što si objavljivala. Nešto sa zakašnjenjem su objavili. Sve sam odgledao na YouTube-u. Da bi znao šta te čeka. Ne, ne, ne sad. Pre mesec, dva video sam i ono sa Sarom i ovo i sa Slavenom. Baš sam gledao.
ovako mi izašlo, pa onda kad ja radim nešto po kući, kad čistim i to, onda ja pustim. Znači, vaš način komunikacije, odnosno gledanja, odnosno informisanje je YouTube, Instagram, TikTok, eventualno Google ili šta god, a? Jeste, pa da. Ali evo sad razmišljam šta je, na primjer, prednost toga. Ljudi koji prate na televiziji, oni mora da se prilagode terminu. A ove nove tehnologije YouTube, on se prilagođava meni. Znači, kad sam ja slobodan, tad ću gledati. E, vidiš u čemu je sina razlika. Mi smo navikli, moja generacija i mog sledećeg gosta, mi smo navikli da čekamo ovako, aha, sad će, evo ga, počinje crtać. 7:15 gledaš Peru Detlića, u 7:25 ideš da spavaš i to je to. A vi možete da premotavate, da binđujete. Znači, vi ništa ne čekate, vi ne umete da čekate. Da, nestrpljiva generacija jeste. Dobro, šta ti najteže da čekaš? Dostavu hrane. To mi je... Pazi, aj što ne mora da kuva! Ja kad sam bila tvojih godina, evo opet sam to rekla, ja sam morala da umem da sama podgrejem, da ispržim jaje, da mama kad mi napred da zapravim zaprašku pa da imam šta da pojedem. A tebe nervi, tebe mrzi da čekaš da ti donesu gotovu hranu. Pa da, mislim, videla si već šta, ja postanem mnogo nervozan kad sam gladan. Znam, videla sam. I onda samo cupkam i onda čekam, a znaš, to treba 30-40 minuta. A uglavnom, ne setim se da jedem, nego tek mi se pada u nesves, ja se tad setim da treba da jedem. I onda još 40 minuta na to padanje u nesves, razumeš. I onda, eto, tako. Dobro, ajde dovedemo mog X generacija gosta. Mislim, treba mi neko ko me razume. Ali, jako je dobra fora što ovaj čovjek koji će doći sad u studio razume i njega. I to ga jako dobro razume, a i njegova generacija razume mog sljedećeg gosta. Naime, čovjek koji je ekstremno uspešan, znamo se, dugo godina, uspeo je da spoji sve generacije, da ga svi dobro razumeju, da se svima obraća na vrlo razumljiv način. Moj drugi današnji sagovornik je Goran Vesić. Jaj, što si? Jel smijem da ti ne persiram? Tu smo, mi smo ta generacija. Ćao, dobrodošao. Jao, što lijepo izgledaš. Čekaj, sad si ministar, jel moram da ti persiram? Ne. Ne moram? Nemoj, ne, glupo je, bez veze. Tu smo iste generacije, sedi. Andriju poznaješ, pretpostavljam, sa TikToka. Kako da ne? E, dobro. Sad vidiš ovako, Andre, ovo je čovek koji je predstavnik generacije X. Mi smo, da bismo bili primećeni i da bismo bili uspešni u životu, morali, Gorane, šta? Pa morali smo da učimo, da radimo. Slušaj se, ovo dobro si, najmo da mi. Ali to je bilo drugo vreme. Eto ti ga sad. Ja sam danas pričao sa nekim svojim prijateljima. Slučaj, ja u kancelari imam gramofon. Jedna mi je došao jedan drug, čiji sin ima 9 godina. I nas dvoje smo nešto pričali, ja sam pustio neku ploču. I onda sam shvatio na trenutku da on zabezeknuto gleda u gramofon i ne shvata šta se to dešava i odakle muzika. Tako da je to naprosto, to je pravi susret generacije. Skoro sam gledala jedan film nemački, zove se Sve je to faza draga, mislim da se tako zove, gde predstavnici generacije X naše godišta su u nekom dogodišnjem braku i dolaze do nekog ozbiljnog razloga, shvataju kao pomisle da više ne pripada jednom drugom, oni bi svako hteo da pripada mlađoj generaciji. I na kraju dolazi do toga da gospodin, koji je inače ovaj pisac, kaže ovako, ja ne znam u čemu je problem naš, moje generacije, mi smo ti koji smo izmislili sve ovo što ova današnja generacija koristi. Mi smo ti koji smo sproveli sve moguće revolucije 80. i 90. godina i sada se osjećamo kao nedovoljno dobri. Meni se čini da ti uopšte ne pripadaš tom, kako bih rekla, miljeu. Ti se vrlo dobro snalaziš i sa novim tehnologijama i sa klincima. Znači, meni je to potpuno nevjerojatno kako si ti uspeo njima da se približiš. Obzirom da klinci, kako bih rekla, po nekom, ono, po defaultu, da kažem, odbijaju nas matorce, naroče tako se bave politikom ili su tu nešto kao bitni, jo, vidi ove smarače. Mi smo njima svi smarači. Pa dobro, ja sam političar i odnosno bavim se javnom funkcijom. I pogotovo dok sam se time bavio u Beogradu, sad je to malo drugačije. I moj posao je da pokušam da ljudima prikažem ono što radim kroz način i kroz jezik koji oni razumeju. I kada sam došao na društvene mreže, prvo sam krenuo sa Facebooku. Facebook je inače mreža naše generacije ili čak starije generacije, tako je. I onda sam naravno krenuo sa Instagramom, koje ima različite, ali to je neka srednja generacija. Da bi na kraju, Twitter je posebna priča, ali i tu sam takođe, da bi u jednom trenutku odlučio da počne na TikToku. I to je bio onako veliki rizik, jer nijedan političar nije bio na TikToku. Šta su ti rekli kolege tvoje političari? Prvo su se smijali.
Ali su se smeli zato što ne razumiju način na koji funkcioniše TikTok. Znači, ja kada sam odlučio da dođem... Inače, ja sad pišem udžbenik o korišćenju društvenih mreža u politici, sa svim primjerima sa svojih društvenih mreža. Kada sam odlučio, ja sam prvo razumeo da TikTok traži drugačiji sadržaj. Ja ne mogu na TikTok da stavim sadržaj koji ide na Facebook ili koji ide na YouTube kanal. Jednostavno, TikTok traži nešto originalno, nešto kratko. Recimo, počeo sam sa videoklipovima od 20 sekundi, pa smo shvatili da posle 10 sekundi pada zainteresovanost, pa su sad moji klipovi 8 i 9 sekundi, pa smo shvatili da ako me nema na početku klipa, tu ljudi nisu zainteresovani, pa onda počinjem tako. Istraživo si. Naravno, nikad naravno ne znaš šta će zainteresovati ljude. Neki put očekamo od nekog videa da prođe super, on prođe, mislim, ako bude 100-200 hiljada pregleda, što jeste puno. Ali recimo od nekih klipova kojih nisam očekivao, oni imaju preko milion pregleda. A koji je to klip? Pa recimo onaj klip gde sam prvi put radio onu igru. Znam, pokazala mi je ćerka to, da. To je to. Pa zatim ono gde sam govorio na kineskom, kada sam pokazivao ljudima kako učim kineski. Tako da, ali kad pogledate moje klipove, vi vidite da ja na tim klipovima predstavljam politiku. Znači, govorim ono što radi. Ali govorim na način koji razume generacije koje je na TikToku, njihovim jezikom i na način koji je njima zanimljiv. To teško. Ja naravno ne mogu da uradim sve na TikToku što oni rade. Znači, i biram neke trendove koji su meni prihvatljivi. Znači, ne mogu baš svaki trend da prihvatim, ali pokušavam to da iskoristim i mislim da je to sve pokazalo dobro. Jeste. I da su da zaista veliki... Mnogo, meni dolaze moji prijatelji koji kažu, moja deca te prate. Pritom, deca imaju 15, 16, 14 godina. Najgore godine. Tako je. I to je zaista dobro. Prvo je i meni bila dilema da li ja treba da se obraćam toj generaciji, jer ta generacija ne glasa. Ali ta generacija će glasati za 3 ili 4 godine. Na kraju kraja, čak i ostavimo po strani glasanje. Oni će za 10, 15 godina odlučivati 20 godina u ovoj zemlji. Obavljaće neke funkcije. Mislim da nije loše zainteresovati ih za politiku i da razumeju da je važno da se donose odluke koje su važne za čitavo društvo. Tako da je taj TikTok, odnosno taj moj dolazak na TikTok, izazvao jednu malu revoluciju i to je bilo zaista zanimljivo. I ja moram da vam kažem da sam ja veoma srećan i zadovoljan zbog toga. Recimo, kad sam bio poslanik, ja sam pozvao TikTokere da dođu kod mene u Skupštinu. I javilo se njih 40-ak, 50, nije važno, mi smo izabrali. I sad mi nismo znali koliko ko ima godina. I među njima je bio jedan momak koji ima 11 godina. I kad sam došao u Skupštinu, on je došao s majkom. Naravno, nema ko da ga dovede, nije znao da dođe. I onda je majka rekla, izvinjavam se, ja sam morala da dođem da proverim da li on stvarno dolazi u Skupštinu. I on je rekao, mama, mene je Vesić pozvao da dođem u Skupštinu. Ja sam rekao, ko je bre tebe zvao da dođem u Skupštinu? I onda sam došla, ja kažem, pa dobro, gospođo, kad ste već tu, onda lepo i da vi vidite Skupštinu zajedno sa sinom. Nikakav problem. Tako da je to tako. Tako da sam ja veoma srećan, jer... Znate, nekada su političari između dva rata, svetska rata, išli na vašare, išli na pijace. Zašto? Zato što se tamo okupljali ljudi. Zašto su političari išli na slave? Pa zato što se tamo okupljali ljudi. E sada idete na društvene mreže. Ceo život se seli na društvenim mrežama. Ja sam malo pre dok sam čekao da uđem slušao šta si pričala sa Andrijom i video sam, recimo, pitali se ga da li ima televizor. Recimo, pre jednu godinu danas sam gledao jedno istraživanje u kome stoji da u generaciji do 30 godina 92% ljudi u Srbiji nikada nije uključilo televizor. Jednostavno, ceo njihov život je na laptopu, na iPadu, na telefonu. Nema potrebe. Pa vi danas plaćate sve preko telefona. Sutra ćete imati integrisanu SIM karticu sa platnom karticom. Jednostavno, život se seli u taj prostor. I ako se život seli u taj prostor, onda morate da budete prisutni tu. Ako hoćete, naravno, da opstanete. I u suprotnom nestajete kao dinosaurusi. I si ti kada izgovorio ovim nekim mlađim ljudima, e, u moje vreme, ja sam danas izgovorila 5 puta ovom sirotom detetu. Dobro, ali svako vam to kaže. I jednog će dan Andrija da priča da je u njegovo vreme bilo nešto drugačije. Uvek je, u to naše vreme, mi smo bili mlađi. A pošto smo bili mlađi, bilo nam je sve lepše. I onda uvek idealizujemo vreme koje je nekada bilo. Šta ti nedostaje iz naših vremena, iz našeg detinjstva? Jel postoji nešto što ti u ovim vremenima današnjim nedostaje? Pa ja primećujem da ljudi malo razgovaraju. Ja to inače svima pričam. Ja kada sam krenuo na fakultet, ja sam počeo da studiram pravo. Onda sam imao devojku koja je studirala istoriju umetnosti. I pošto ja pravnik, a ona studira istoriju umetnosti, ja nisam imao o čemu si onda pričao.
I onda sam ja išao 2,5 godine paralelno na predavanja na istoriju umetnosti. Si ti uporan? Da bih mogao o nečemu da pričam. jer šta da radim? Tad nije bilo mobilnih telefona, nije bilo nečeo. Šta ću da radim kad se nađem? Znači, bili smo radoznali i bili smo spremni da se malo više angažujemo. Pa dobro, da kažem, ali to što smo mi učili, to ne znači da oni ne istražuju. I oni su, pokušaju stalno na internetu, provaravaju neke činjenice. To je sada način učenja. Jednostavno, to je tako. Recimo, ja sad pišem taj moj udžbenik o društvenim mrežama. Udžbenik ima QR kodove. I kad pominjem neki primer, vi usmerite telefon, otvorite preko QR koda i tu vam izađe primer tog TikToka ili tog, ne znam da li je to na YouTube-u. I to je, recimo, vrlo pravim, ja ne znam da neko u Srbiji ima takav udžbenik, ali je vrlo onako interaktivno. Možda ga koristite zajedno sa... Nikad u životu nisam skenirala taj QR kod, ne znam. Meni kad na telefonu... Samo otvoriš kameru. Ma znam, ali gledaj ovo, kad skenijem... Pa sad pola restorana to ima. Znam, videla sam. Juče sam bio u restoranu koji nema meni, koji je rekao imamo QR kod. I šta sad radim? Ostaneš gladna, ko onda čeka hranu. Pa da, evo vidiš kako oni nas nestrpljivi. Je li ima nešto što misliš da je u našim vremenima, eto imaš mamu kao otprilike mojih godina, šta misliš da je u našim vremenima bilo bolje nego danas u ovom tvom vremenu u kome živiš? Pa istina je to da su ljudi bili dosta opušteniji, više su pričali. Često se nađem u situaciju da kažem, joj, nemoj, to je sramota. Možda lično ja, možda nije tako, ne mogu da kažem, ali meni je sve sramota. Sramota me da pitam ovo, sramota me da pitam ono. I ljudi na ulici nekako ne razgovaraju. Dok ranije verujem da nije bilo sramota pitati nekog, izvini, gde je ova prodavnica, gde je... A danas, i kad pitaš nekoga, ja nisam siguran da će ti odgovoriti, nego će misliti da si neki psihopata i gledat će što pre da pobegne, nego da stupi u neku komunikaciju sa tobom. Tako da možda ta neka otuđenost koja sada postoji, verujem da nije postojala pre i meni je to nešto što je bilo lepše tada. Iz mojih vremena meni nedostaje muzika. Stvarno? Pa ti živiš od muzike. Pa da, živim od svoje muzike, ali više se ne pravi. Čak i muzika strana koju inače volim, nekako je sad sve podređeno brzoj konzumaciji. Nekako je sve prebrzo za mene. Da, ali ima još jedna stvar. Covid je ubrzao te procese. Bitno ubrzao. Jer ono što se desilo, to zatvaranje čitavog sveta, recimo, skoro sam negde čitao neko istraživanje koliko je lanaca potpuno prešlo na online prodaju. Ono što ranije nije... A sad, on je govorio, da li se sećaš koliko je bilo narudžbenica? Evo koliko si puta manje otišlo u restoran posle COVID-a nego ranije. Sigurno bar nekoliko puta manje. Zato što sad imaš te, ne znam, te dostave i lakše ti je to. I to se svakome od nas dogodilo. To se meni dogodilo. Svakome od nas. Zato što je COVID promenio navike ljudi. Prvo, naučili su ljudi, prvo su morali da postanu, kako kažem, da savladaju tu tehniku i oni koji to nisu radili, jer kako drugačije da žive. U vreme COVID-a, kada je bilo zatvoreno, mora si nešto da naručiš, nešto da radiš. Zatim, recimo, u toj analizi koju sam čitao, američkoj, recimo, govori o tome koliko odsto ljudi je ostalo da radi od kuće. Znači, sad su firme shvatile da deo ljudi da mogu da smanje troškove ako ljudi ostanu da radi od kuće. Ne treba da mu plati radno mesto, ni kancelariju, ni prevoz, a on to isto radi od kuće, kao što bi radi u firmi. Tako da je jedan deo poslova ostao da se radi od kuće. Pored toga su, recimo, ljudi počeli da naručuju ne sad hranu, su počeli da naručuju garderobu. Ja to ne mogu. Ali da vam kažem, to je, recimo, skoro sam čitao i za Victoria's Secret i za neke velike lance, da recimo koliko su prodavnica zatvorili jer je povećana online prodaja. Da, pa je kao ne isplatio. Ma hoću bre da me napada ona prodavačica. Kaže, ja ošto vam ovo lepo stoji, ja morate ovo da prodam. Ja ne umem to, ja sebi ne umem da odaber. Evo, recimo, koja je razlika? Bez prodavačice. Da. Ma ne, hoću da me neko gleda, hoću da pitam ja o kako mi ovo stoji. Sad zavisi ti kao nešto tu. Ma ne samo što ne možeš da pitaš, nego ni ti sama ne možeš da vidiš kako ti stoji to nešto online. Ja, na primjer, nisam tu pristalica te strane moje generacije. Ali zato hranu naručuješ samo tako? Hranu, da, ali nikad u životu nisam poručio ništa online, ništa kao ni... neku tehniku, ni garderobu, ništa. Jednostavno, nemam poverenje. Ja to, bre, dok ne vidim svojim očima, dok mi ne objasne kako radi i ne mogu. Ali su se navike promenule. Da, očito. Znači, broj putovanja se smanjio. Nažalost. Znači, jednostavno, drugačije, svet živi posle COVID-a. I COVID je te procese drastično ubrzao. Da li misliš, Gorane, da je tvoja i moja generacija bila na neki način slobodnija? Na šta mislim? Mi nismo imali ove telefone, pa je mogo svako da nas pronađe kad god je želeo. Prosto mogo si da odeš od kuće na letovanje, mami i tati da se javiš. Odnosno, kad se dogovori sa nekim da se nađeš, ako se promašiš, onda čekaš. Tako, ili, ja sam to nekoliko puta uradila, dogovorila sam se s nekim da se nađem, pa onda ovako vidim da je grozno i nas okrnim i odmijem, kad se više ne javim.
Ali nema SMS poruke gde si. Tako je, nema ništa gde si. Ja imam utisak da smo ipak bili na neki način slobodni. Ovo nas bre uhodi na sve. To je bilo drugo vreme. To je bilo drugo vreme. Sada mobilni telefon vas dovodi u situaciju da ukolno radite 24 sati. Znači, svako može vas dobije svako vreme. I niko ne razmišlja da li 8 uveče, 9 uveče, ljudi zovu. Ali isključuješ telefon kada prođe radno vreme? Ne, samo kad spavam. Tada ga stavim na onaj noćni mod i imam određen broj telefona na koji se javljam i to je to. Ali i tada mi je uključen. Zato što je moj posao takav. Zato što ako se nešto dogodi, neko to mora da mi javi. I jednostavno ne mogu tako. Ali sam razmišljao, recimo, kako je bilo mom pokojnom ocu, koji dođe sa posla u 3 sata i, mislim, nema mobilni telefona i on čovjek živi drugi život. Opušten. Znači, jednostavno, ode u 6 na posao, on je bio vojno lice, vrati se u koliko? U 3 sata. Koliko je bilo radno? Do 3. Tako, pola 4, nije važno. Niko ne može te dobije, ti živiš drugi život. Ti imaš potpuno, jednostavno, potpuno si posvećen prijateljima, porodici. To uopšte nije isto. Ali telefoni, pa već su pejdžeri to promenili. Malo pre si pričala o pejdžeri. Već su pejdžeri promenili način komunikacije. Ali si ipak mogu da biraš kome hoćeš da se javiš. To je tačno, ali kao kažem, krenulo se sa pejdžerima, kao što su oni prvi kompjuter izgledali kao avion. A sad, boga mi, možeš da ga staviš. Tako da je to tako. Jednostavno, to je bilo drugo vreme i vremena se menjuje. Pa dobro, koliko je naš život bio napredniji od života pre Drugog svjetskog rata? Ili života u 19. veku? Jednostavno, svet se menje. Slažem se, ali svet se menja na jedan način koji ima i svojih pozitivnih, jel, kako bih rekla, instanci, a ima i jezivih. Do toga da više ne postoje dva pola, nego svi možemo se opredelimo da li sam čaša ili sam ovaj sto. To mi malo, kako bih rekla, malo mi je to izmešteno od neke realnosti. Znaš, kao ta politička korektnost. Ti i ja i dalje pripadamo generaciji koja ume da razume politički nekorektne šale. Se slažeš sa mi? Slažem se. Odbro, to ne veze sa generacijom. Mi umemo da se šalimo na svoj račun. To ne veze sa nekim drugim procesima. Kad pričamo o seksualnoj opredeljenosti, to ima veze s nekim drugim procesima koji postoji u modernom svetu. I vi ako se ne ponašate na taj način, vi na neki način, kao da pokažete da niste u stvari civilizovani. Nameću vam se neki klišeji koji jednostavno morate da poštujete, što neki put, slažem se, ne kažem da je to uvek dobro, ali tako je. Kaži mi, molim te, znaš li šta su milenijalci? Je li to između nas i vas? To je između nas, svi, tako je. Između nas i vas. Milenijalci su ti ova generacija koju smo vaspitavali, pa pomalo i mi, bumeri. I onda je u njihovo vaspitanje ušla ozbiljno ova dečija psihologija. Kao sad su oni vlasništvo psihologa i onda su nam psiholozi objasnili kako naša deca su najbolja, najpametnija. On je Picasso, ako mi je donao neku žvrljotinu. I kažu da su to deca koja imaju ogromna očekivanja od sebe i od sveta, a da ništa zapravo ne urade po tom pitanju, da nisu baš mnogo spremni ni da se žrtvuju ni da se školuju. Nekako su dovoljna činjenica da postoje na ovom svetu. Jel si upoznao takve? Pa moja sestra je milenijalac, ali možda je istina to što ti kažeš. Nekako naša generacija je stvarno napravila tu revoluciju i na društvenim mrežama i osmislila nove poslove. I onda vaša generacija opet nešto je donela, a ta između mi je nekako ne zna. Najčudnija. Šta ti kažeš? Nisu tukli učitelji. Jesi ti imao nastavnika koji si dobio batske? Šta, učiteljica? Kad mi udari šamar, ja ne smem kući da kažem da sam dobio batine, jer odmah dobijem batine od oca, pošto se ne postavlja pitanje da li sam kriv ili nisam. Znao da sam kriv, čim sam dobio batine. Potpuno znači, te razumem. Ne smem da kažem da sam dobio. A sad kad sam pričao skoro nekoj deci, kad te uhvati ovako za zulufe, pa kad desa moja učiteljica čuvena, pa kad ti napravi... Ja sam imao inače jednu drugaricu u prvom razredu osnovne škole, koja je inače bila Ivana, koja je bila miljenica Desine, a ona je živjela 2 zgrade od mene. I mi nas su vodili u školu nedelju 2, mislim, nismo mi sad nešto kao sad te vode non stop. Ti dalje posle 2-3 nedelje ideš sam. Mada, mislim, nismo mi prelazili neku ulicu, to je bilo dosta blizu. I onda sam ja njoj svaki put uzmem ključ od stana i dam joj ključ te kad me pusti da ispratim do stana. I naravno, ona se svaki put ljutila, ali je ostavila ključ na isto mesto. Nije ga baš puno krila. Dobro, ipak je želela da je nađeš. Tako da je to. I sad kad me ona previ desi, kad me desa izvede ispred table, kad mi udari šamar i skoro
pošto imamo jednu Viber grupu nas, mi iz osnovne škole, ima nas 26 u toj grupi, da nas se dopisujemo i tako dalje. Ja, to je baš i onda nešto ona skoro napisala kao desa nas je baš volela. I onda ja kažem, tebe je volela, a mene je volela na čudan način. Mene je tukla. A ljubav voli. A tebe je baš volela, to je tačno. E, dobro, dovedemo jednog milenijalca. Nema smisla da mi pričamo o milenijalcima, da ih nema. Moj narodni sagovornik nije poznata ličnost, ali je nekako meni izuzetno drag. On se zove Darko Vujaković, on je trener u plesnom klubu Luna. Darko, izvoli, dobrodošao. Evo, ovako izgledaju milenijalci, recimo. Ćao, dobrodošao. Hvala ti puno što si došao. Jer si ti kada si odrastao, jer ti mama bila u fazonu, ti si sine mami najlepši, ti sve ćeš moći u životu, samo treba da misliš. Pa, u principu, da, do duše. Ja se nisam baš malo pre pronašao, iz prikrajka sam slušao što ste pri... Nisam se u potpunosti pronašao, ali da, mami sam ja najbolji, kao i svakoj mami svoje dete, mislim. To nije ništa neobično. Da, ja sam loša majka, meni moja nije najbolja. Sedi, molim te. Darko, e Darko, ti si rođen koje godine, sine? 94. I u 94. sam već pevala uveliko sa Tapom. I sećam se kako smo išli. Radili smo za Kikiriki, u stvari radili smo ni za šta. Recimo, moja i Goranova generacija, kada je tražila... Jesi tražio posao preko... Pa komunijske zadruge? Da. Naravno. Šta si radio? Brao sam višnje. Ja sam prodavala sladoled na bulevaru. Brao sam višnje zato što je otac od moje tadašnje devojke u srednjoj školi rekao da treba da zaradim pare ako da bi smo išli zajedno na more. Ja sam se potrudio i brao više. I? Ali je bio pošten kad sam donao pare, rekao je u redu, nije. Jesi zaradio dovoljno da odeš na more? Jesam. Pa dobro, tada je mogla se zaradi. To je bilo ono vreme s kraja 80. godina. Može i danas, samo neće ova deca da se sagrati. Ja recimo, tu ljudi ne mogu da shvate. Ja sam recimo kao student prodavao novine. I prodavao sam, tada su novine koštale 10 dinara, a mi smo od kolporteri dobijali 3 dinara. A marka se kupovala za 7 dinara u banci. To znači ja sam dobio 40 feninga, ajde sada prevedemo u cente, 20 centi. Ja, pošto ja sam prodavao po 1000 novina dnevno. Znači ja sam znao da zaradim, dobro nisam sam, u paru smo uvek radili, a znači ja zaradim 200 maraka dnevno. Odnosno sada 100 evra. Mada su se to izjednačila. Što je za jednog studenta bila jako dobra plata. To je bilo 90. godina, ali da? Pa to je početkom 90. godina. Početkom, da. Tada su nam roditelji imali po dve marke platu. Pa ne, to je bilo malo pre toga. A, malo pre toga. Ali to je, kako da kažem, to je moglo da se lepo zaradi. Ja sam prodavao novine na ulici. Ja sam prodavala sladoled. I prodavao novine, išao preko omladinske zadruge i radio na pumpi. To je potpuno normalno. Zato što tada nije bilo sramota da radite. Evo nam ga milenijalac koji je malo sramota. I roditelji su insistirali da ja tokom letnjeg, ja i brat tokom letnjeg raspusta radimo. Zato što treba da zaradimo svoj dinar. Ja sam tražila da mi mama, da pita mamu i tatu ili mogu da radim. Tata mi je, sećam se prvi put kad sam zaradila pare u toku letnjeg raspusta, rekao, jel bi ti kuvala jednoj porodici jedno meseci po dano? Ja kažem, bi naravno. E, dobrodošla, čerko, u porodici Tržan si zaposlena, od sada kuvaš za nas. I dobila sam, sećam se, da li je dao 100 maraka za taj mesec. A kaže, jao, više nas je koštalo. A ja, sećam se, kupila neki i dobili smo na poklon od Steve Karapanđe. Sećaš se Steve Karapanđe? To je neki čuveni kuvar. Dobila sam neki kuvar, pa je tu bilo nekih namirnica koje su koštale, budi Bog s nama, kažemo i tata. Jao, više nas je koštala ta hrana, bolje da smo ručili šli u restoran. A ja se sećam, moj drug Goran Kužić i ja iz Kraljeva, mi smo, kad smo kupili prve kasete, to su bile kasete, to ne znaju ove generacije šta su. Oni ni ne znaju, znate što su kasete? To su onako ovrace. I onda smo mi morali da očistimo podrum. I dobili smo pare. Ja se sećam, ja sam kupio srebrna krila, on je kupio nove fosile. Ja sam kupila, moja prva kaseta je bio Thriller Michael Jackson, toga se sećam. A Thriller je bio veliki hit. Pa da, to je bilo. Dobro, ja sam malo mlađa od tebe. Thriller je bio... Ti kao milenijalac, dobro, nisi baš klasičan predstavnik, ali mogu da ti... Ne osjećam se uopšte, ja sam radio isto preko zadruge. Nisam brao maline, ali sam u hladnjač isto da bih otišao na more. U Čačku ima maline. Jeste, iz Čačka inače. Nije iz Čačka, nego iz Čačka. Dok nam prodam, dobro? Rodom sam iz Negotina, ali celo školovanje sam u Čačku. U Čačku. Tako da, da, mislim da to po pitanju moje generacije opet zavisi od nekog kućnog vaspitanja. I od toga kako je vaša generacija ili malo starija uticala na nas, da li smo stvarno bili zaštićeni primerci koji ne moraju ništa jer će sve mame i tate. Pa ima vas mnogo takvih. Ili smo morali negde da
sebi stvorimo, obezbedimo lagodniji put da se pomučimo za neke svoje stvari. Ja iskreno bavim se plesom dugo i krenuo sam već negde sa 16 godina da radim u toj sferi kao neka vrsta prvobitno instruktora, početnika i tako dalje. Tako da negde od 16. godine, zato kažem, ne uklapam se baš u potpunosti. Ali razumeš šta te pitam? Naravno, ali u principu radio sam, dobar deo mog društva je u sličnoj poziciji, nama to nije bilo problem da odemo nešto, da sredimo nekome garažu, da počistimo, da bi zaradili. A to je, sine, zato što ste iz Čačka. U Beogradu to već u tim godinama nije, kako ti kažem. Ima jedan, pa kako bi rekla, life coach ili već kako se to sad zove, motivacioni govornik, zove se Simon Sinek. Ti si možda za njega čuo, fantastičan je. I on je prvi progovorio o milenijalcima i o tome zašto je vaša generacija problematična. E sad, ne znam da li ćete prepoznati nekoga ili ćete možda sebe prepoznati, ali kaže da je to generacija koja je prva učena, mi smo recimo učeni da moramo biti radoznali, da moramo biti bolji od drugih, da neće ti sve pasti s neba samo zato što želiš, da moraš da se potrudiš, da moraš ozbiljno da radiš na sebi. Međutim, onda smo mi... Da moraš da učiš. Da moraš da učiš, da moraš da budeš bolji, da moraš da budeš brži. Ali s nama niko ne radio, ali s nama niko ne radio domaće zadatke. Nikad u životu. Možda malo u prvom radu. Nije ni sa nama. Sad već imaju svi privatnu učiteljicu. Mi nismo mogli da vidimo kakva privatna učiteljica. Ali zato nastavnici ostali na dodatnoj nastavi. Da, mogu si da pitaš šta hoćeš. I to su nastavnici želeli da rade. Ako si talentovan, oni rastu s tobom i rade dodatno. Sukob generacija od uvek postoji, ali baš u prošle nedelje mi je bio Ognjen Amidžić i rekao mi je nešto što mislim da je negde realno. Kaže da mu se čini da ta transformacija generacija od 80. do 2010. nije tolika koliko su se transformisale generacije od 2010. do danas. Jer vi imate taj utisak da je to otišlo negde... Sve je mnogo brže. Generalno sve teče brže, sve je... Ubrzan je ceo proces i komunikacije. A samo su stigle društvene mreže, internet, u tom smislu i eto, to je najveći. Svima je dostupno sve. Brže se živi. Sada svaka vest koja se desi bilo gde na planeti u roku od nekoliko minuta postane globalna vest. To ranije nije bilo moguće. Ne. Mislim, naravno nije bilo zato što je to drugačije. Sad je to sve. Da li si ti kao pripadnik svoje generacije i dalje radoznao? Recimo, ja sam izuzetno radoznala i dalje, uprkos tome što sam svašta videla i što imam Google pa mogu da nađem, ali me i dalje više zanima da to vidim, da opipam, nego da vidim neku, ono, kako bi rekla, tutorial ili nešto kao prođeš, jesi i dalje radoznao? Ako nisam radoznao, pa ne bih se bavio društvenim mrežama i ne bih se prilagođavao da nisam radoznao. Ja mislim da jednostavno morate budete radoznali ako hoćete da budete uspešni. Meni se čini da oni više nisu radoznali. Dobro, jesu, samo na svoj način. Možda ne na način koji mi razumije. Za teme koje možda vas ne interesuje. Šta tebe zanima? Evo, šta ti najviše tražiš na Google-u, na socijalnim mrežama, osim hrane, naravno? Pa sad iskreno za sebe ne znam šta bih ti rekao, ali evo, meni je interesantno, aj neću reći moja generacija, nego ću reći dete moje sestre, inače žive u Parizu i ima, ja mislim, 10 godina. Ta mala toliko zna stvari koje ne treba da zna. E, dobro. Znači, ona koja mene pita, mi se vozimo u auto i ona mene pita, a šta ti misliš o ovom skandalu što Balenciaga propagira dečju pornografiju? Da li je to nešto što ta deca treba da znaju? Molim? Ja sam se ono, baš sam se frapirao i kao, pa da, ja to pratim na TikToku, zanima me šta oni to žele da poruče, kao da li stvarno, ali misliš da stvarno to, iako kažem, ja ne znam šta ja da ti kažem na tu temu, jako i smatram da i dalje ja nisam dovoljno odrastao da pričam o takvoj temi, a ona mene pita za mišljenje. Tako da, mislim da su mnogo radoznali i više nego radoznali. Ali možda za neke potpuno pogrešne stvari. To sam teo da kažem. Zato što im je dostupno. Ali, nažalost, sve im je dostupno i sve mogu da saznaju. I sad, da li je to dobro ili nije dobro, vidjet ćemo. Može da se odrazi baš loše. Što bi rekao jedan moj kolega, srećom, pred kraj sam svog života, neću da doživim to da me tvoja generacija leči, da pazi na mene, da me saranjuje. I to
će biti na dugme. To će biti online. Da, da. Ma neću online, hoću da me pipneš, bre čoveče. Vidi, znači mi pripadamo generaciji kad je sve bilo drugačije. U smislu, pornografija nije bila tako lako dostupna, nije bilo ništa toliko do... Informacije su bile do informacije, si morao da se potrudiš da dođeš. Mi danas živimo u vremena kada informacije do kojih možda stvarno naša deca ne bi trebalo da dolaze. A tako je, zato što je sve dostupno. A i ne samo to, nego koliko ima lažnih informacija. E, tako je, šta s tim? Pa, deca to ne mogu definitivno da rasuđuju. Ja sam neko ko radi sa decom i stvarno njihov mozak ne može da prihvati da neke stvari nisu takve kakve su njima predoče. Ali mogu da kažem, da. Često mi se desilo da mi priđe neki roditelj i kaže svaka ti čast, kao baš volim što moje dete može tebe da gleda, jer ti si jedin youtuber koji ne psuje, koji ne propagira pušenje, alkohol itd. Dobro. Evo, gledaju onog tog i tog, jasno, on sve vreme psuje i šta ja sad, i ona se meni žali, kažem, a to je vaše dete, vi treba da ga... I onda kao, taj osoba ga loše vaspitala, taj youtuber ga loše vaspitala, kažem, molim, ja koji isto propagiram stvarno lepe stvari, ne smatram da youtuberi treba da vaspitavaju decu. Koliko dobro god deca mogu da nađu bilo šta na internetu... Ali da ti kažem, to utiče ozbiljno na njihov odnos prema životu. Pa da, ali ako neko njima od malena ubaci u glavu šta su prave vrednosti, ako ih od malena kleše po tome, roditelji koji imaju stvarno vremena da se bave svojim decom, mislim da to dete neće stvarno želiti da gleda nekoga ko psuje, ko je... Čak ni iz radoznalosti. Pa da, ali neće slediti njegov primjer jer će znati da to nije nešto što je ono od malena učeno. Da li može, recimo, na državnom nivou da se ipak neke stvari, kako bih rekla, svedu po znakom navoda da se cenzuriše? Pa mogu... Jer mi kad smo bili klinci, nisi mogao kao dete da vidiš baš svašta. Ni na, ja se sećam emisija dečijih koje sam gledala. Ja sam bre igrala lastiš do prve godine srednje škole bez ikakvih problema i danas bi mogla da probam. Verovatno bi bila vrlo uspešna. Ali da li postoji način i da država, recimo, na tom nekom visokom političkom nivou kaže čekaj, ovo stvarno nije dobro za našu decu? Pa ja sam se za to zalagao kad sam bio u Beogradu, ali nije baš bilo sluha. Ja inače mislim da mobilnim telefonima nije mesto u školi. Ja isto i mislim da ti mobilni telefoni treba da budu blokirani, jer to na kraju krajeva odlači pažnju deci. Upravo, to, to nije poremeće ali, koncentracije. I tu mi nikada nije bilo jasno kako ne mogu da uključe za vreme časa blokatora. Ja zaista mislim da mobilni... I onda će nam doći roditelji, to će nam reći direktor, preći, ali meni moje dete ne može da se javi, čak i ona je tu u kontroli svojim usnova sa nastavnikom i učiteljima. Šta ima da se javi? Znači, neko je tu ko brine o njemu. Tako je. A to, kao što sam mislio da radne bluze treba da postoje. Ja sam isto, mi to zovemo radne bluze, ali ja mislim da svaka škola treba da kreira svoju neku uniformu. Koje mogu da budu lepe, ali to jednostavno ne može da prođe. Inače, jedna od mojih drugarica iz osnovne škole je direktorka jedne škole. Mm-hmm. I ona meni kaže, ja nemam problema s decom. Imam problem samo s roditeljima. Yes. S decom nemam jedan problem. Ali to šta su roditelji u stanju da urade i šta su roditelji u stanju da naprave, kaže, to ne možeš da veraš. Njoj je došao roditelj sa advokatom u školu. A, pa to se redovno dešava. Pa da, ali mislim, ona naravno, pošto je ona takva kakva, ona ga je lepo izbacila iz škole. Ali stvarno to je neverovatno, zato što, nažalost, neki roditelji misle da škola treba da vaspitava njihovu decu. I da vrtić treba da im vaspitava decu. Tako je, tako, pa to većina misle. Decu treba oni da vaspitavaju. A škola i vrtić su mesto gde oni uče, gde se postaju bolji, ne znam, i na kraju kraja provode neko vreme, zato postoje vrtići, da bi roditelji mogli da rade, ali tu ne mogu da preuzmu funkciju vaspitača. A neki roditelji nemaju vremena, rade puno, takvo je vreme. I tu sad već sad dolazimo u problem i kažem, ja kad pričam s njom, kad mi objašnjava u kakvim se situacijama ona nalazi u školi, pa ja sam se plašio u gimnaziji više da me vidi profesor na ulici nego da me otac vidi. Ne daj Bože da me vidi profesor. Da, imali su ozbiljno poštovanje. Pa više se plašio profesora, jer to su bili autoriteti. Profesor gimnazije, pa šta je to bilo? Sada je to drugačije i ja zaista mislim da država mora da uradi nešto da se zaštiti autoritet nastavnika, učitelja, profesora. Pošto si predsjednik države, bi si predstavnik, rekao sam. Predstavnik. Ok, izvinite, gospodine Vučić. Možda ja nešto slutim, ali ok. Ovo, šalim se. Pošto si ti predstavnik nekoga ko se bavi politikom, da li postoji još te sluh za takve stvari i da se malo razmisli o tome kakvi sadržaji se plasiraju u novinama, na socijalnim mrežama,
kućama, u svakodnevnim vestima, jer to je takođe utiče ne samo na decu, utiče na nas kao roditelje. Mi smo prestali da filtriramo šta možemo pred svojom decom da pričamo. Pa ne može država da utiče na to šta će se plasirati preko socijalnih mreža. U tom slučaju će... Ja da sam predsjednik. Pa ne može, nažalost je tato... Od vrata do vrata ništa. Ali, znači, ne može da utiče na to. Može da utiče na to kako će biti u školi. Može da utiče na to kako će biti u vrtiću. Mislim da je veća ingerencija. Ili ne znam da se više zaštite ljudi koji rade. Inače, zaista mislim da ljudi koji obrazuju decu su možda najvažniji ljudi u društvu. Jer oni su ti koji obrazuju decu i zaista treba uraditi šta god možemo i da im podignemo standardi, da oni budu zaštićeni, jer jednostavno to je, kako bi ja to rekao, i to je tako. Ali suština je u tome, da kažem, kao što moja drugarica kaže, problem su uvek roditelji. Ja se potpuno slažem. I ona mi kaže, inače, da ima 4 Kineza u školi. Da su ta 4 Kineza ubedljivo 4 najbolje đaka. Da. Najprimerniji. Jer kaže, nemam nijedan problem s roditeljima. Šta god im kaže, uradi istog časa. Najviše uče. Potpuno su, kaže, vidiš da je to potpuno drugačije mentalitet. I kaže, 4 najbolje đaka u mojoj školi su 4 Kineza. Podsjeti me, molim te, da kad ti radiš sa decom i razne generacije roditelja dolazi i dovode decu. Od vrtića do... I stvarno ima moje generacije. E, kaži mi koji su ti roditelji koje najteže hendluješ? Pošto deca se lako hendluje, njima daš zadatak, oni to obave ili ne obave. Stvarno deca nisu problem, zato što deca... I deca generalno i dalje, makoliko to zvučalo čudno, poštuju autoritet. Kad se autoritet na ispravan način postavi. Međutim, imamo problem gde u školama ne mogu više profesori da postave uopšte autoritet, zato što to je oduzimanje nekih prava, dečijih, šta god. Mislim, mnogo više se pominju neka prava, a mnogo manje obaveze koje ta ista deca i mi svi imamo. I ne samo to. To je ono što sam malo pre rekao. Da nisam smeo ocu da kažem da sam dobio batinu u školi. Zato što ako roditelji kažu, kažem, na ružan način govore o učitelju, nastavniku, onda naravno da dete to prihvati. Ma naravno. Znači, ako roditelji se postoje da je uvek u pravu onaj ko ti je autoritet, čak i ako nije potpuno pravo, jer bila nepravdi uvek u školi. I to smo mi doživljavali. Ja sam recimo bio neko ko se stalno bunio oko nečega i nikada roditelji nisu bili na moje strane. I stalno su govorili, zato što čak i ako sam, prevratno sam često i bio u pravu, ali jednostavno nije, ako oni sruše autoritet učitelja ili profesora ili nastavnika, onda kako ću ja poštovati njih? Ali ako deca dođu kući i njihov roditelj kaže pa da, ali on je ovakav, šta će onda te deca da misle o njim? Generalno su tu roditelji veliki problem. Ta neka srednja generacija od roditelja koji sad imaju... Moja, 40-ak, 2, 3, 5, 10, 50. Mlađi su nekako gori zato što ne mogu da prihvate da nemaju više toliko vremena za sebe. Nego da to vreme moraju da posvete svoje deci. I tu negde dolazi do tog jaza... A ne može od buljenja, kako si rekao, do ovoga, ne možeš da se posvetiš detetu. Oni ostave decu do zadnjeg trenutka u vrtiću. I to je masa dece koja ostaje tako. Ne mislim da svi rade, tačnije. Znam da ne rade svi, da nisu svi u tolikim obavezama. Ali je lakše ostaviti. Pa onda od datle kod babe. I onda ga baba nahrani i onda dođe uveč i onda mu daju tablet, telefon, šta god. I on, dete, mislim, ko dete igra se sa tim. I dođe 11 sati, 12, jao, ono ne spava. Pa naravno da ne spava. Što je 11, mi smo spavali posle crtanog filma. Pa negde uloga roditelja se tu... Kolo 8 je bilo čao u svojom sobi. Kad se pojavi sat. Tako je, da, da. Znači, crtani film, tačno se znao, kad se pojavi sat, ideš u sobu. Ideš u sobu. Nije bilo razgovor. Stvarno lagodnije, moja generacija je imala tu... veću neku slobodu, opet ostajemo i duže uveče. Ali su se znali neke stvari, ne možeš reći bilo kome, bilo šta, na ulici je obavezno dobar dan. Sad smo došli do toga da kad uđem u prodavnicu, ja jedan danas po defaultu kažem dobar dan i doviđenja. Ima li nekoga ili ne? Ja sam ušao. Više niko ne odgovara na to. Moj brat nije rekao dobar dan jednom komši. I moj otac se tako se izdrao na njega i tako je, znači da je on, onda je on jadan, pošto je išao u vrtić, on je svakom se javio na putu do vrtić. Znači, svakom je govorio dobar dan. Ali se sećam toga i dan danas kako je moj otac bio besan, jer nekom komši nije rekao dobar dan u zgradi. Ne znam kako, da li ga nije video, ne znam, možda se dete bio. Ali u svakom slučaju, on je tako izrbio zbog toga, da je onda išao u vrtić, onda je neko rekao mom ocu, ali on se javlja svakom na ulici. Znači, kad su ga vodili, on viče dobar dan. Ja sam to isto
radila zato što sam svoje letnje i zimske raspuste provodila kod baki i deke na selu u Grinovcima, tu ispod rudnika. I ovaj, tamo je, kako ideš kroz selo, kogoda... Dobro, u selu se svakom javi. Svako se javi. E, ali onda ja dođem nazad kući posle raspusta i kako idem kroz... Mislim, na Novom Beogradu sam odrasla kod fontane. Kako idem, tako više svima, dobar dan, dobar dan, dobar dan. I moja mama kaže, dobro je, ne moraš svima da kažeš, sve u redu. Jesi li ti, jel ti pripadaš generaciji koja ipak ima malo tu odbojnost prema autoritetima? Mi imamo ogromno poštovanje prema autoritetima. Nekako čini mi se da tvoja generacija stalno ispituje autoritete, stalno ih dovodi u pitanje. Pa da, pa najgore je kod moje generacije to što ni roditelji nisu autoritet deci. Ono što treba osnovno da bude, verujem da nije dobro i ti imaš mlađu ćerku, sad ne znam da li uvek uspeš da budeš autoritet ili ona hoće malo u pubertetu da se... Pa ona se krba sa mnom, krbamo se mi, ali ja nekako... Pa krbamo se, šta ću, pa moram se... To je da taj termin nisam čuo s toga. Jer ja često vidim da mlađe generacije stvarno više ni roditelji nisu autoriteti, onda kako bi im bio profesor, kako bi im bio neko... Kada oni sa roditeljima pričaju kao da su oni njima roditelji. To sad smo baš pričali. I u mojoj porodici imam te neke slučajeve gde meni isto i tetka kaže ovo više ne zna se ko je roditelj u ovom odnosu. Pa da li, valjda tu roditelj treba da zgrabi stvari u svoj ruke? Roditelj nije naučen to. To je ta moja generacija roditelja koja nije naučena da... Ma izvini što te prekidam. Ali nije, nego sad pomenuo si ona prava. Tu deca se onda vade na prava. Meni moje dete došlo prvog dana iz škole, donela mi ovako knjižicu jednu. Kaže, evo ti da vidiš, još nije znala što da kaže tada, da vidiš, ovo su mi dali u školi, ja znači imam svoja prava i ti mene ne smeš da... Ne smeš da... Ja gledam ovako, kažem, daj mi da vidim to. Kažem, a gde ti pišu ove tvoje obaveze u ovoj tvojoj knjižici? Ona kaže, ali ti mene ne bi smela sada ni da grdiš ni da me udariš. Kažem, hoćeš sada te zavrtim? Da si pod mojim krovom. Ja kažem, dobro, ali to je to. Mi smo, ona se vratila sa idejom da ona je bitnija od svega što je... Sad, naš je posao da ih vratimo u realnost. Malo pre si spomenuo kinesku decu. Gledala sam skoro jednog poznatog influencera, doduše arapskog, koji kaže ovako, TikTok je nastavak na musical i to je zapravo kineska mreža bila. I kaže da u Kini, na TikToku, njihov algoritam koji šta pušta u Kini, kineskoj deci, nema veze sa onim što ostatak sveta gleda na TikToku. Oni imaju svoj TikTok. Da, oni imaju svoj TikTok na kome njihov algoritam pušta isključivo i samo lepe motivacione, ne znam, poruke. Tipa, ovo smo danas, dete, ono, karate, ne znam, dete pevalo, dete igralo. Nema golotinje, nema gluposti. A kaže, vrlo svesno ostatku sveta, našoj deci, se puštaju stvari koje su najčešće na TikToku, složit ćeš se sa mnom, potpuno banalne, često su dezinformacije u pitanju. Ja znam da je jedna drugarica od moje čerke sebi iščupala sve trepavice jer je videla na TikToku da ako iščupa sebi, iščupala, ne isekla. Iščupala trepavicu po trepavicu jer je videla na TikToku da će tako da je porastu duže trepavice. Strašno. Mislim, je li razumete o čemu pričam? Tužno i smešno u isto vreme, ali da. I onda dolazimo u pitanje, kažeš, kineska deca, najdisciplinovanija, hoće da uče, dolazimo do toga da oni preuzimaju i tehnološki svet i proizvodnje su stvarno napredni u svakom smislu. Jeste, ali u Kini imaš drugi svet i drugi režim kad su u pitanju mediji. Pa ne samo i mediji, tako je. Tako da nije isto kao u zapadnom svetu. Mi pripadamo zapadnom svetu i kod nas je to potpuno drugačije. Slažem se da je to da nije normalno da detetu bude dostupno sve. Čerka je jedne moje drugarice koja ima 5 godina i ljuta što je nju TikTok banovao. Dva put je banovao i ona je besna, pošto znači da su shvatili da je dete, pa su je isključili. I ona je besna i došla da mi kaže da je nju, pošto ona zna da sam na TikToku, i besna je. A inače sad kad sam postao ministar, ona je došla kod mame i rekla,
onaj Sićve postao ministar. Ja, ali pazi, ja ona već njoj soptova vest. I kaže... Onaj Sićve. Da, ali ona je, a ona je, ona je besna što nju TikTok banovao i to je katastrofa. Da. Jer je to sad ona ljuta što je to ba, što je i to koji si termin banovati. Da. Da to ne zna. Vjerojatno ne zna baš najbolje. Ne zna zamenu za reč da na srpskom. Ne, ali dobro, ali kažem, to jednostavno, jednostavno to je... To ima veze sa tim što zaista nije moguće to kontrolisati. Opet ima veze sa roditeljima. Ja znam da roditelji čije deca baš ne mogu tek tako na TikTok ili mogu samo na njihovi, ne mogu baš sve da gledaju. Znači, to opet ima veze s roditeljima. Nema veze, ne može sve to da se kontroliše. Nije moguće. Dobro, i roditelj mora malo da se snađe. Neće dete baš sve odjednom pokazati. Znači, roditelj mora malo da istražuje. Mi jeste, vidi, ja sam tehnološki dinosaurus. Sićve sigurno jako dobro zna sve na telefonu. Ja sam za telefon, ja sam potpuni idiot. Da nemam muža i dete, ja ne bi znala mnogo od toga. Ja bi dalje zvala autobusku da pitam kada ima autobus do Da, ali zato je ćerka mog brata. Nađa, ona je sa 3 godine otvorila YouTube, tačno je znala šta otvora. Ona je moju majku, svoju baku, naučila, ona nju otvorila Facebook. Mislim, nije imala 3 godine, bila je starija. Ona je njoj otvorila Facebook, jednostavno ona je nju to naučila. I onda su smislili da naprave neku firmu, ona je to njoj to otisnula, koju prodavali nešto online i tako dalje. Tako da... A to je ludilo. Da, ali hoću da se nadovežem samo na ovo... Ajde, izvini, ja sam te prekinuo. Pa sad je gospodin Vesić pomenuo da im je sve dostupno i kao ne može to da se ograničava, ali... Evo, na primjer, meni u životu su bile dostupne mnoge stvari koje nisu ni primerene, ni... Na sve sam naišao u životu, ali opet nisam se priključio tome. I onda tu dolazi to vaspitanje. Loci. Ali on je u pravu. Stvarno, on je u pravu. Tu dolazi to vaspitanje. To kućno vaspitanje. Tu kućno vaspitanje. Kaže šta smo poneli iz kuće. I ne može niko da kaže, meni vaspitavaju deca na internetu. Opet se vraćam u temu, smatram da roditelji tu, jer ne možeš ti do kraja života da dete zarobiš, jedino da ga zatvoriš u podrum, da ga hraniš i to je to. Ali sutra dan će naići na sve na ulici i treba da naiđe. To i jeste život, da on dođu iskušenje za bilo šta i onda da se izgradi kao čovjek. Ali Andrej, u pravu, dobro, ti si mlađa malo od mene, da li se sećaš vremena kad je to moja generacija tvoja, šta je bio problem? Da li ćeš da pušiš? Da li ćeš da ostaneš trudno? I tada su bili neki izazovi. Nije to baš da nije bilo. Ali se znamo gde ti čeka opasno. Ali recimo, ja nikad nisam pušio. A nisam pušio možda zato što su mi roditelji od neke 16-17. Godine govorili ako počneš da pušiš, samo nam reci nikakav problem. Pošto to očigledno meni nije bilo zabranjeno, meni je bilo interesantno. I možda sam i mogao da pušim, ne kažem, nije to sad, ali tako se događalo. Znači, bili su i tada su postali neki izazove koji su postali u tom vremenu. Sada su njihovi izazovi drugačije jer je drugačije vreme. I tada je bilo nekih zabrana. I tada je nama nešto bilo dostupno, nekad počneš da izlaziš, pa odjednom se nađeš u nekom svetu, u nekoj situaciji u kojoj nisi... Jeste, Gorane, ali da li se slažeš da u tvoje i moje vreme u Beograd, ti si došao u Beograd da studiraš ili ta si u Beograd završio pravo? Tako je. Ti kad dođeš u Beograd, ti si znao u kom klubu šta možeš da očekuješ. Znao si otprilike gde ti je nagazna mina u Beogradu. Danas, kad uđeš na socijalne mreže... Ali nisu svi iz naše generacije odoleli svim izazovima. To je tačno. Prema tome, neko je odoleo, neko nije. Zavisi kakvo imamo vaspitanje. I od vaspitanja i od strukture ličnosti. To se sad preslika na njih. Isto sad, samo što mi nismo imali društvene mreže. Mi smo imali klubove. Znalo se šta je u Bonafidesu, šta je u Nani, šta je u Akademiji. Tako je, sve se znalo, ali nisu svi odoleli. Neki su uspeli, neki nisu. Nekih više nema. Poznatih muzičara. Nekih više nema, jer tako je. Od nekih koje i ti i ja znam. Tako da nisu svi uspeli da prežive ili da odole, kad tako i oni. Samo što su naši izazovi bili izazovi našeg vremena, njihovi izazovi su njihovi izazovi. Ali tada je bilo toga. I uvijek je bilo nečega, kako da kažem nešto, pa evo ja sam, sećaš se filma Ljubav i moda. Pa i 60. godina, pa generacija koja se bori protiv generacije, koja su u stvari generacija naših roditelja, koja sluša rock'n'roll, izlazi na žurke, vozi vespe, nose najlon čarape, kratke suknje. Možda obriješ noge. To je bilo, ali kažem, to je bilo, to je takođe, tada je bio veliki sukob generacija. I to generacija njihovih roditelja koji su izašli iz rata.
i koji sad ne razumeju da ovi odjednom ta zapadna kultura prodire i da se da njihova deca žive na drugi način. Ništa to nije bio manje jaz nego danas između nas i njih. Samo to drugačije izgledalo. Jasno. Da li imate utisak, evo za svu trojicu pitanje, da su nam tehnologije te savremene i to što je sve toliko dostupno skratile detinjstvo našoj deci i da smo samim tim prinuđeni da ranije sa svojom decom pričamo o pipavim temama koji ja ne znam kad sam prvi put u životu pitala mamu ili tatu za nešto što me zanimalo vezano za seksualnost, za ne znam, za homoseksualnost. Ali deca se zrevaju sada ranije. Da. Pa sad to je možda dobro, možda nije dobro, jer ja evo razmišljam koliko dece danas iz nekog razloga razmišlja o biznisu prerano. Da. Svi bi da budu biznismeni, svi razmišljaju. Ali ne zato što hoće da napreduje, zato što ga to nešto izaziva, nego zato što je video čukicu, zato što je video ova. Jeste, da, ali ima i, slažem se, svega ima, naravno, ali ima i dosta dece koji bi i ranije da krenu da rade, sad ne žele više da zavise od roditelja, vide primere. Pa meni je okej da ja vidim da je neko... Zakači bubicu, molim te. Aha, izvini. Meni je okej da ja kao klinac vidim nekog ko je uspešan, nekog youtubera, influencera, vidim da ima novac. Pa volio bi ja da zaradim novac. I meni je okej da imaju tu želju. Novac je okej zaraditi. Ali evo, Goran i ja, koliko si puta u životu nešto radio pro bono ili ti za ž? Često. Danas niko. Danas niko. Ali to također ima veze sa tim, eto, sad ima tu uloga države. Recimo, u mnogim zemljama na zapadu i negde se ceni društveno korisno rad. To znači, ako se upisuješ na neki fakultet, neku školu, pored znanja i prijemnog ispita, oni cene da li si negde volontira. Recimo, ja kad sam bio na svetskom prvenstvu u Americi, košarci u Indianapolisu, te su bile neka deca, devojke, mladići koji su volontirali. Uglavnom su bili studenti. I onda pričam sa njima i onda shvatim da su oni studenti, da oni volontiraju tu, jer sutra kada se zapošljavaju, onda ih pitaju, oni kad daju dokaz da su negde volontirali, to se više ceni, jer sve to smatra da oni hoće da urade više, ali zato je takav je sistem napravljen. To je što mi treba da promenimo kao društvo, da zaista postičemo takve stvari. Što ne znači da to deca neće da rade. Ja znam puno dece koji su se nama javljali u gradu kad je bio COVID. Recimo, mi smo imali organizovano tada u ovim uglavnom centralnim biografskim opštama da se nose stare ljudima. Znate koliko je dece bilo? Dece, mislim, 17, 18, 19, 20 godina, jer su želeli da rade. I to su zaista tako radili, pa su organizali za komšije. Znači, samo treba neko da ih stimuliše i neko naprosto da ih usmeri i da oni shvate da je to društveno poželjno. Tako da nije nemoguće, nije to baš da oni to ne žele. Okej, nije to isto kao kod nas, ali ne kažem da to ne žele da rade. Mi težimo tim demokratskim društvima, tim organizovanima, malo na pogrešan način. Uvek prvo najgore od tih demokratskih društva. Sve otvoreno. Nije baš sve to tako. I kad pominjete i male Kineze, i male, šta znam, Ruse, male Japance, ja iz svog posla sa njima može drugačije sasvim da se radi. A to je drugi mentalitet. Pa da, ali to može i kod nas da se stvori jako lako. A samo ti kažem, ja sam u srednjoj školi bio na nekoj razmeni u Japanu. To je bio moj prvi šok u životu. Bio sam drugi razred srednje. Ja sam bio sam čiste misli za sobom. Zašto je to sramota? Bio sam drugi razred srednje škole. Ja sam bio u nekom gradu blizu Tokije. I tu sam bio kao Novi Beograd, neke nove zgrade. I tu sam spavao u nekoj porodici. I onda smo... Išao si u Japan na razmenu. Tako je, bila je razmenu. Kao kakav si ti srećnik. I sad šta se dogodilo? Tu između tih zgrade je bilo igralište. Koje je bilo košarkaško, odbojkaško. I ovako na sredini igralište je bila jedna kućica. I u toj kući su bile različite lopte za odbojku, za futbol, za košarku i mreže. I onda smo mi došli, čekali smo da završe neka druga deca, čekali smo naš red. I onda sam ja zabezeknut gledao kako ona deca koja završavaju peru one lopte, vraćaju ih nazad i vraćaju one mreže sklanjaju. I onda smo mi to uzeli, pa smo radili, pa smo mi to pravili. I onda ja pitam tog mog druga koji je bio sa vam, ja kažem... Na kom jeziku ste komunicirali? Na engleskom, na engleskom. Znao je engleski? Da, pa engleski, kako da je znao. Frenda, frenda, luka, luka. I kaže, ja njega kažem, ali ovo niko nije ukrao. A on kaže, a zašto bi neko... Zašto bi ukrao? Se ovo pripada se. I onda, eto ono što sad vam kaže, oni čiste na se, to je drugi mentalitet. Možemo li mi to nekako da izazovimo? To nije kultura Evrope, nažalost nije. Mislim, smo volili da jeste, ali nije. Ali jednostavno, to je drugi mentalitet, mislim, to je naprosto drugačije. Drugačija je kultura, sve je drugačije. Zadrži za sebe ako možeš. Ne moraš baš deliti za sebe. Oni su se borili u Drugom svjetskom ratu sa... Amerikanci su procenjivali da bi imali skoro milion žrtava u napadu na Japan. I tada su bacili na dve atomske bombe. I onda se car pojavio, kome nikad niko nije čuo glas, i pozvao ih sve da se predaju.
Oni su se predali bez jednog metka. Bez Boga. Niko nije, niko nije pucao na jednog američkog. Neki su se ubijali. Ali su se ubijali, to je na History Channel sam skoro gledao neku priču o tome. Ubili su, smatrali da nisu, da su oni izdali cara, a to car nije pobedio zbog njih. Ali hoću da kažem, to je takav narod. To je mentalitet koji je potpuno drugačiji od bilo čega, bilo kog drugog na svetu i to ne može da se meri. Ali jednostavno, to je za mene bio prvi šok u životu. Da sad niko ne dira loptu, niko nije ukrao loptu. Ljudi, deca vratilo, još je opera upre toga. Vratilo mesto. Ja stvarno iz tog dela svog posla, ali ne moramo mi otići dalje. Možemo i do Rumunije, koja opet ima taj deo discipline u gimnastici, u tim takvim, da kažem, gimnastičkim, umetničko klizanje, pa i ples, koji svakako drugačije... Ne mogu ja reći da su njihova deca vaspitana okolo. Zato što njihova deca trče, jure, psuju sve, ali... Pa ništa bolje od naše dece. Ništa bolje od... Čak, na primjer, moje deca stvarno su za primjer kad ih uporedim. Mislim, dobro. Moraju da vode računa sve u tom. Ali generalno, najbolje poštuju taj autoritet. Moje deca su najbolje. Deca, to je pravo. Ali generalno, ja, na primjer, u radu, najčešće sa roditeljima dolazimo u sukob. Ja nisam neprijatelj toj deci. Ja nisam roditeljima neprijatelj. Ja sam tu neko ko želi vama i tom detetu da pomogne. I ako iskritikujem dete ili ako vama kažem da postoji problem, to ne znači da ja to dete ne volim. Baš suprotno. To znači da ja o tom detetu brinem, vodim računa. Moja i Goranova generacija to treba da se prihvati. To prihvata a priori. Ja sam svom detetu 100 puta kad se vratila iz škole. Ja, znaš, profesorka mi je rekla, ovo su rekla, ne zanima me, nastavnik je u pravu, profesor je tu. Ali onda, ja kažem, njegova pravila, njegova učionica, njegova pravila, poštuj njegova pravila jer si u njegovoj kući. .com, ali zato neki drugi roditelji imaju potpuno drugi stav. Da, pa to me smo govorili. Zato što imaju pogrešnu percepciju svoje dece. One najbolje. E, tu se, ne, zato što, je, zato što im je tako lakše. Pa možda. Ono to može. Dođu da promene, on to može. Ja i da, treba da... samo da želiš, ne moraš mnogo da radiš na sebi. Ja mislim da generalno svet danas u ovom vremenu postao preosetljiv na sve. I onda su roditelji preosetljivi na njihovu decu, niko ne sme njihovoj deci ništa da kaže. Evo, gledamo i sve, i manjine, i nevezano za to, ali nekako nikoga ne možeš da uveriti. Danas nemaš tu slobodu govora da kažeš uopšte šta misliš, a da ne, će neko da se javi, jer će se neko javiti da je uvređen. I to smatram da je zapravo veliki problem. I vraćamo se na ovu temu. Humor je ubijen, ljudi. E, to. Mi smo se zezali na svoj račun. Evo, vraćamo se na tu temu. Pitaj da znaju vic da ispričaju. Pa ne znaju, niti razumeju viceve baš. Niti razumeju, naravno. Ja nekad si našalim, ja sam mršav, sad smršao sam. Odmah se pišu dole u komentare, ti znaš da je to isto uvreda za mršave ljude kao i za gojazne ljude. Ljudi, prvo, za svoju kilažu sam se našalio, ali tu je nastala ova cancel kultura, ne znam da sam ispratila. Što mislim da je preterano, iskreno, jer vraćamo se na to stvarno. E, to su generacijski jazovi koje ja, recimo, i dalje ne mogu da prihvatim. Ne mogu da prihvatim da živimo to u generaciji negiranja svega. Da. Nije to preispitivanje. Mi smo preispitivali autoritete. A ovi ih negiraju bez ikakve, kako bih rekla, danas je dovoljno da kažeš samo, ali ja imam svoje mišljenje. Mi smo imali pravo na svoje mišljenje, ali si mora da ga zadržiš za sebe. Dobro na utemeljiš u empirijskom dokazivanju onoga što misliš. Ja se slažeš sam? Tako je. Skoro oni danas samo imaju svoje mišljenje i to je sve. Još ga iznesu. Da. Tako je. Skoro inače je Nađa koja je ćerka mog brata. Ona je inače sjajna. Prvakinja Evrope u geografiji, druga je na svetu u fiziji. Videla sam, često objavljuš njene. Zaista, zajedno. Napisala je neki rad. I pisala je o tome kako je ona bila u Madridu i kako je bila u muzeju u Madridu. I pisala je šta je videla u muzeju. I to je bilo zaista fantastično napisano. Ja mislim, ona je za njeno godište, je to odlično. Ali je poslednja rečenica bila da preporučuje svima da odu u muzej. I ona meni inače pošalje te radove, pošto ja je okrenem i kažem, vidi Nađa, ovo si sve super uradila. Ali si s poslednjom rečenicom u stvari rekla da si ti bila u Madridu, a možda neko drugi nije bio. I u stvari ti si istakla sebe. Sve to u redu. Trebala si napišeš kako je muzej, ali nisi trebala da napišeš tu poslednju rečenicu. Jer toj poslednjoj rečenici nema mesta u tom radu. I onda ona rekla, ali ne, ne. Onda je naravno prihvatila. Ali prva reakcija je bila... Ali to je, ne, ja sam to tako... Kažem, da, ali čekaj, ja se vratimo nazad. Šta si ti htjela da postigneš tim? Da li je nekom važna... Da li je nekom važna informacija da si ti bilo u Madridu? Pa nije. Tebi je važna, meni, ali nije drugim ljudima, je li tako?
Zato nema potrebe, ta informacija u ovom sastavu nije važna. Važno je šta si videla, predstavila si muze, pričala si... Ne, ne, to je okej, ona je pametna devojka, ona je divno dete i prepametno dete. I sluša, ali kažem, i ja neki put zatek... Pa mislim, ona je, bila je mala, mi smo svake nedelje išli u Merkator, imala 4-5 godina. I sad kako znaš, ono, deca se izvijaju iz onih kolica, pokušava dohvati, a ja na telefonu i samo što mi nije ispala. I jednom trenutku kažem, Nađa, ako ne prestaneš da to radiš, nemam drugu opciju nego da te prebijem. A ona mrtva lada, ona ima 4 godine, kaže meni ovako, gleda mi i kaže, nemaš tu opciju. Ali kao i stop. E, vidiš šta su dečije pravo, ti nemaš mene pravo da udari se. Ne, ali to je bilo, ali hoću da kažem, ali to je tako. I uvijek treba razgovarati sa njima. Zato što kad potrošiš vreme i kad nešto objasniš, oni to prihvate. Dođeš do toga i kažeš, čekaj, izvini, ali šta si ti htjela da kažeš tim? Ja razumem, možda je to... Mislim, nije to uradila namerno. Da, nije čak ni svesna to nešto uradila. Ali nije to ništa strašno, samo zvuči malo drugačije. I ništa više. I nema mesta toj rečenici u tom sastavu. Inače, njeni sastav su perfektni, piše na engleskom, zaista fantastično. Mislim, ona je sebi zacrtala da završi Harvard. I vjerojatno će završiti. A to ne smeš da me biješ, ja sam uvek... tražio svojim, bite me, samo ne pričajte više. Inače... Tako je, meni je gore bilo da mi drži predavanje. Samo nemoj pričati više. Tako da možda je tu negde taj ispravni deo, pričati sa decom. Ali kad pričamo o tome kako je društvo, ja sam trenirao odbojku i bio sam vrlo uspešan, ali tada se nije profesionalni sport bio, pogotovo ne u odbojci, to nije bilo moguće. Ali mi smo na svakom polugodištu nosili treneru đačku knjižicu. I ako pokvariš prosek, ne treniš. E, to je to. To je, koliko god da si talentovan, ne treniraš više. I onda je to meni bio motiv da budem još bolji džak, jer hoću da treniram. Da, tražim sa tromesečija, nekad u dogovoru sa roditeljima. Vezano za ovo pričanje, mi je palo na pamet, generacija Z je razvila tu moć da ima prekidač u glavi i da može da ti isključi. I možeš ovde da pričaš isključeno, skroz. Nije to lošo. To od vaše generacije mi se vrlo dopada. Volao bi da mogu da sebe isključim, ne samo druge, nego sebe nekada isključim. Što je loše, ali stvarno ta mogućnost... I sad ovako za vas dvojicu, evo, samo pitanje pa da završimo temu. Goran i ja smo se za svog života svega i svačega nagledali, naputovali, naživjeli. Prošli smo razne situacije i ratove i koje kakve. Oni ne znaju kako to izgleda da nemaš u prodavnici da kupiš hleb, mleko i tako dalje. Mi vrlo dobro znamo. Ne znaju kako je kad ti zvoni sirena iznad glave. Mi znamo. Šta je ono što tebe kao generaciju Z može sada, ako pokušaš da zamisliš generacije koje dolaze posle tebe, šta te plaši? Možeš ti možda? Ne, razmišljam i ne mogu da smislim dovoljno. Šta me plaši što dolazi? Aha. Pa neće jednog dana... Pa loše mi je, meni je iskreno loše što u današnje vreme se, i što će tek biti, svi se u sve razumeju. Svi su doktori, svi su naučnici, svi znaju astronauti, koja kometa je gde, kakva nam je zemlja. I svi imaju, i da se vrati na početak emisije, rekla si, vi ste bili slobodni, da, u realnom svetu, ali u virtualnom svetu su sad svi slobodni. I svi sve znaju i svi mogu sve da kažu, dok uživo niko ništa. Svi ćute i svi su mudri. Vi ste nekako imali tu slobodu da kažete uživo. Samo da ti kažem, društvo, socijalne veštine su u naše vreme napredovale. Bile bolje. Slažeš se? Ali će oni jednog dana govoriti o deci koja dolazi za njih na isti način kao što mi govorimo. To je naprosto, sve će se menjati. Oni možda neće razumeti tu decu koja dolazi za njih. Ne možda, neće sigurno. Ali ja samo me plaši to što svi sve znaju. I više ni ne znaš kome da veruješ. Ja često vratim taj prekidač pa ga isključim i kažem više ne mogu da slušam. Ne zanima me ni ova tema, ni ova tema jer ne znam kome da verujem. To je najveći problem. Jer pitanje koje njemu poslala ćerka njegove sestre govore o tome da dolaze neke generacije koje ni one neće moći onda razume kao što mi neki put ne razumemo njih. Jednostavno, vreme se menja. Da, jeste. Pa lepo je gospodin Vesić vrlo iskusno zaključio ovu temu, pa mi možemo da idemo na reklame da se vidi od čega se živi. Pa ćemo da se nastavimo sa nekom još lepšom temom. Hvala puno, dušo moja, što si došao, što si učestvovao u ovom razgovoru. Idemo na reklame pa se vraćamo u studiju.